Bez obzira na vanredno stanje, građevinska sezona u Pirotu je počela. Naravno, kada je u pitanju bezbednost zaposlenih, poštuju se sve preporuke vlade i gradskog štaba za vanredne situacije. Aktuelna su dva projekta čija je realizacija započeta u prošloj godini. To su uređenje Midžorske ulice u naselju Prčevac i glavne ulice u selu Krupac. Što se tiče Krupca, naš izvođač je, koji je zabran prošle godine, u pitanju je firma AD Drumovi, još pre je, da kažemo, vožnje vanrednog stanja su odradili neke radnje koje nemaju dodirnih tačaka sa radovima vodovoda, pošto će tamo biti zamenjena prethodna vodovodna mreža. Dakle, urađena su dva platoa u centru sela, pripremni radovi na uređenju trotoara i asfaltiran jedan sokak blizu te glavne ulice, nekih 150 metara, a glavni radovi na uređenju tog dela glavne ulice bit će, naravno, kada bude zamena vodovodna mreža. Radovi u Midžurskoj ulici, što se tiče našeg izvođača, krenuli su praktično prekjuče. Tamo je voda od prethodnih nedelja menjao vodovodnu mrežu, dakle tamo je taj posao određen u koordinaciji i krenulo se dakle sa građevinskim radovima. Trenutno se radi zemljeni radovi, odnosno skida se postojeća asfaltna podloga, dorađuje se naravno novi tamponski sloj i očekujemo da vrlo brzo tamo radovi budu, s obzirom da nije reč o velikoj ulici, nekih 250 metara, da radovi budu gotovi. Ugovoren rok je 45 dana, ali kažem, očekujem da, s obzirom da sada i nema toliko posla, da vreme, ovako mislim, vremenski uslovi su dobri, očekujem da ti poslovi budu završeni pre roka. Takođe se radi i na dva projekta koji se finansiraju preko Kancelarije za javna ulaganja. U pitanju su trenutno dve investicije, jedna koja je započeta takođe prošle godine, uređenje druge faze kanala Rogoz. Tamo je bilo povremenih prekida zbog vremenskih uslova, od ponedeljka od pre neki dana su dakle radovi nastavljeni, očekuje se da za nekih možda dve nedelje ti radovi budu u potpunosti gotovi, dakle u pitanju je ta druga faza praktično od ovog mosta uzvodno do uliva Kavaka u Rogoz i radi se od pre otprilike desetak dana druga faza uređenja osnovne škole 8. septembar, to je praktično sve ono što nije urađeno u prvoj fazi, a u pitanju je uređenje dela dvorišta, dela fasade i zamena, odnosno uređenje unutrašnjih toaleta. U javnom preduzeću za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta misli se i na nastavak sezone. Priprema se planska i projektna dokumentacija za nove poslove. Najvažniji dokument u pripremi je prostorni plan grada Pirota. Mi smo dakle u ovom stanju organizovali rad od kuće, odnosno priroda posla omogućava tako nešto, tako da većina naših radnika praktično od, čini mi se, 18. marta radi od kuće. Trenutno ono što je sigurno najbitniji dokument jeste prostorni plan grada Pirota. Mi smo za sada, rokovi koje smo postavili sami sebi, koje smo prezentovali javnosti, nisu ugroženi. Mislim da ta služba trenutno radi veoma dobro i od kuće, uz naravno komunikaciju i koordinaciju. Ja sam eto i sa njima stalno u kontaktu i očekamo da negde do polovine maja predamo taj glavni dokument komisiji, nakon toga ide jednomesečni javni uvid, javna prezentacija plana, naravno očekujemo da do tada i ovi uslovi oko vanrednog stanja budu smireni, da praktično se ta prezentacija može izvršiti normalno i da do polovine godine, odnosno do kraja juna meseca predamo plan komisiji pri ministarstvu na konačnu saglasnost, a nakon toga da se u toku druge polovine godine usvoji na gradskoj skupštini. Prema prvim procenama, građevinska sezona nije ugrožena. Međutim, kako niko ne može pouzdano da kaže kada će vanredno stanje da se završi, Svilarov ističe da će se analize raditi tek kada epidemija prođe. Tada će se znati da li će plan za ovu godinu biti ostvaren.